braćo, kako ste, naravno ja sam ipak dobro došli u jedan od najinteresantnijih vlogova. Koji hajper! Danas ćemo, ljudi, da idemo opet do Gigatrona da kupimo volan, zato što ste vi tu zaslužni. Ako želite još ovakvih opet u Gigatron, lajkujte, šerujte i subscribeujte se. Veljko, snimi ih tamo gdje su vi s kameru tamo. Sad ćemo, ljudi, polako da krenemo, tako da krećemo. GG. Idemo, ljudi. Ajde, idemo. Evo ga tamo Zoki Poki. Kao što vidite, on tamo čeka nas, tako da kupi, idemo do Gigatrona. Ne, seri, kako dobar edit. Gledajte ovo. Gledajte edita. Ajde, idemo. Evo ga tamo Zoki Poki. Kako vidite, on tamo čeka nas. Tako da nas pokupi, idemo do Gigatrona. Evo, nećete vidjet kako stavim full screen. Dobro je ovako. Evo, ljudi, krećemo. Evo ga Zoki. Trebaj da kreći intervju. Baš to da. Evo ga, ljudi, evo vidite tu smo trenutno. Ne, seri! Idemo, moramo da požurimo tako da vidimo. Evo ga. Mama. Evo sebe, stani svoje. Idemo? Pa sad veći neko pravo mato ili kako? Pa pravo, gledam se. Ja masku majmuna. Jerino. Šta je vidi? A gaze likovi! Kako je ovo snimanje? Velja! Evo da se... Evo da se... To je spaci s tom sobrkom. Govna! Evo ga Zoki Poki, poznati šmeker. Evo nas, ljudi, evo ga i Mateja. Sad ćemo i... Ljudi, nemojte da zamete, da evo nas, ljudi, znači evo ja sam tu gang kupo jakmicu snukeraša, da, a ovo je, Mate, ovo je Zoranova jakmic prošlog vloga koji sam nosio, tako da, ljudi, nosio sam vlog, ono, jakna. Matrix. Ako si gledao Zoki, onaj vlog, znaš onaj Matrix? Da, jakna Matrix. Kraja prošloga veka. 1990. godina. Skoro, čudno. Idemo, ljudi. Si ti za masku? Uzem vas konju nosi. Vidimo se, ljudi, čim budemo... I vidjeti što ide u nazad, ti stoja u nazad. Vidimo se kad budemo stigli do Gigatrona. Ne, seri. Samo malo muziku smanjit, Miki, rekao sam ti to. A dobro je, dobro, ajde. Bolje nek prošli put. Za sad. Još 3 sata, ljudi. Ljudi, kao što vidite, idemo sad do menjačnice jer imamo evre, nemamo dinare, moramo da idemo, evo ga Zoki iza moje gljave, ne znam sad da ćemo utekati opred ljudi i ne znam šta da radimo. Ljudi, kao što vidite, mi idemo sad polako do menjačnice da uzmemo, da promenimo evre u dinare i da kupimo volan u Gigatronu, tako da GG. Idemo sa Zoki, zovem. Gang, gang! Yes, sir! Daj da čujemo šta priča, Miki. Kako dobra scena! Ovo je nešto najjače! Ovo je neviđeno na Balkanu! Zoki sad snima, šta je ovo? Kamerman, ispratio... Ovo je cinematic mod, ljudi! Ne, respekt, ljudi, morate respekt učet. A ovo je najjači vlog, majke mi.
Znači cinematic mod, hvata čovjek sve. Znači čita evo, čita Piro se snima, ne znam šta vam nije jasno. Čita Piro smo vidjeli u vlogu. Ajmo, evo ga Gigatron. Trip to Gigatron. Krenuli u ponedljak, po volan vratili se u četvrtak. Au, sad ide... Po menadžera prvo idu. Da li smiju snimat? Ljudi, kao što vidite, evo nas. Evo sad će, evo ga Zoki. Evo ga. Evo ga ljudi, teleskop. Malo li je? Zoki, šta imate da kažete o našim cenama? Evo, snimate se trenutno na intervju. Ćuti be. Evo, polako, morat ću se... Jevi ga On je skuplji. Dobro. Ali pravo da vam kažem... ništa što može da nadomesti cenu. Nema uopšte potrebe. Koje gdje ide? Taj ulaz ide u volan, aha, a volan ima USB koji ide u kompjuter ili već na šta planirate. Dakle, ljudi, ja sam ljudi uspućen mnogo, mnogo sam srećan. Mato, ako, Mata trenutno snima. Ćao. Morao sam izbjeć proljubac, Miki, sorry. Ok. 8000 evra, tato, pa ti vidi. Da li se meni ubrni... A, ovdje se... Pa ti kaži mi to su ono kontrole, čisto da ne mora da koristiti više. Bej up. Ali vidiš ovo. Simulacija. Real simulacija. Nemoj velja, dobro. Sad malo velja. Ljudi, pozdrav za Jovana Gigatrona, evo ga trenutno lik. Tako da pozdrav za njega i to je to. Vidimo se kad budemo radili unboxing ovog volana. Kakav je Miško entertainer. Miško je real star. Da. Pogledajte keš. Mnogo mi se plače. Ajmo. E, daću vam neke pare. Dobar dan. Daću vam neke pare. Izvolite. 8000 za volan. Samo polako. Samo polako da ga unboxujem. Vidiš, evo vidi, to je taj inače volan, tako da radimo sljedeće. Miki! Da, sad evo, mi smo krenuli volan, pa onda ćemo... Hiperaktivan. ...karoseriju, pa gume, pa verovatno motori i na kraj kola, evo, definitivno je. Ljudi, mi to moramo brojimo pare yes. Od YouTube-a. Dinare, dinare, nemamo! Koji će vam... 6, 8, 10, 2, da, dobro, da, 2, 4, 6, 8, puh! A čekaj, koliko je volan, ljudi? Toliko. 80 eura, jel? A ovo sve za pivo, a? Moram da dajem. Plaćeš? Vidite, ovo su te pare, moramo da platimo. To je to, hvala vam za podršci svim youtuberima, respekt i naravno donatorima preko superčeta. Very nice. Kako si našao? Djubre. Ryzen 3. Čekaj da vidim samo ovo. E, ovdje je Ryzen 5, pa nema ovo. Nema i 5, dobro. Respektabilan vlog prije svega, ljudi. Inače, u Gigatronu smo još, pozdrav za Aleksandru i ovnu tamo ekipu, tako da veliki pozdrav i GG, izašli su nam prošli put u susret, tako da GG, very nice. Opet Gigatron reklama. Ljudi, kupili smo, evo ga taj volan, sad ćemo raditi posle unboxing i krenut ćemo, radit ću klipove o Forzi, tako da very nice man. Tako da, tata, što možeš da kažeš za ovaj volan, brate? Nothing. Nothing, man. Idemo, ja moram da ponesem ovaj... Koliko je nahajpan Miki, respekt za Mikija. Zbunio sam se. Miki rođen za vlogove, bogam. Samo da nađi snimatelja nekog boljeg. Moraš Mateji otkaz dat, Mateja, please. Treći put, zato što... Sad auto da prođe, on će na auto snimat. O, moram da ga nosim, evo Ćale će da me zameni. Ej, šta je ovo? Garancija 2 godine. Zoki King. Uuu, stiže sad najjači review na Balkanu. Jedva čekam tvoj vlog. Mene stid. Ljudi, evo Zoki. Ljudi, kao što vidite, danas radimo jedan fenomenalan video. Pa, Mihalo, pa ti samo nastavljaš, a ne... Da, znači, fenomenalan video unboxing ovog volana. Tako da, ljudi, vi ste ovo zaslužni, hvala vam. Vozi ga Mišku. Vozi ga Mišku, mam. Malo sam se inače zbunio, znači... Ovo je što sam ja, ovo... Nemoj da me diraš. Danas. E, znači Mato to... Dobro, ajde.
Šta je video? Ništa, ja ubacujem klip ovaj. O, koji prank? Čekaj da završim vas unboxing. Pa gotovo? Nije gotovo. Gotovo. Evo šajem ga na YouTube. Ne. Ajde. U, još jedan prank. Mi nastavljamo ovdje sa ovim vlogom. Znači, kao što vidite, tu ćemo da unboxim ovaj volan. Zato što ste vi naravno zapravo. Evo ga, moji prijatelji Matej Lego. Otkaz pod hitno, Matej! Vidite, evo, spava. Znači, ovaj volan koji ja držim svojim rukama, vidiš. Matej, uuuu! Dobre, de, ajde nastavi da radiš vlog, brate. Ljudi, vidite, ovo je taj volan koji smo mi naravno kupili na ovom... Ej! Hello, Bozo! Dobre! Ja probudim! Ajde! Ovo je taj volan, znači to ćemo sad da radimo unboxing, vidite tu cenu. Hoću unboxing da vidi, Matea, nemoj hrkat! Ajde. Iskreno Miško, nek si mu rekao, Miki, jel dobro? Jel Matea, šta ti je? Znači prvo, ajde Mato ti otvara, ja ću da držim kameru. Znači... U sljedećem videu mijenjaš kamermana, znači sljedeći klip... otkaz kamerman novi. Da ti, dok ti to radiš, evo vi. Vidite, to je taj volan. Ček, ovo ću ga otvarati, ili ja? Ti. Lele. Lele. Dobre. Počao sam ga uvis. Ljudi, evo znači, sad će moj prijatelj da krene samim unboxingom. Mi smo ovo čisto napravili jednu lepu atmosferu. Mirisam li je. Dobar li miris. Znači ljudi, krećemo ljudi, ovaj trenutno naš trenutni setup tu. Ovo je 100% otkaz. Miki, je li otkaz, Matej? Možemo polako da krenemo. Evo, kreće ljudi unboxing ovog volana. Ljudi, smrdi. Što be, da vidim. Kako smrdi čovječ. Ljudi, otvaramo naš volan. A ne kupujete? Volan. A nož da mi donesem! Da, drži. Ajde, donesem nož. Ajde, za 20 sekundi da su jedan. 2, 3. Kako je ovo, znači sad ćemo da ljudi unboxujemo ovaj volan, znači hvala vam puno na podršci. Sve, inače ovo sve što radimo, i radimo čisto zbog zabave, čisto da vas zabavimo na neki način koliko god. Ma. Ljudi, hvala vam puno na svemu, znači ljubi vas brat, hvala vam puno. Kao kad smo radili onaj unboxing za ovaj mikrofon, evo ga. E šta ćemo sad? Da prekinem li snimanje, 3 minuta je sad. Dođe vamo sa snimom. Evo. Na 3 minute, znači, Miki. Dobro, ljudi, jeste spremni? Jeste spremni za volan? Teorite. Da vidimo kakav će biti, da li će biti crvene boje? Jebi ga još jedno. Da će biti crveni volan? Evo, vidite ko je kralj. Znači, tu će da na... Mate, otkaz, sun. Seks. Ipak je plavi. Ajde. E sad, ljudi. Možemo da... Inače vidite, ovo je inače papučica gasa, to za Forza Horizon, znači vidite. A za... A, Mihalo? Ovo pravimo mega hit. E sad. Evo ljudi. Dobro je. Boga, Miki, bolje da samog sebe snimaš. Evo nas ljudi, znači kao što vidite, znači ovo su ultra... Uputstvo, šta će? Sime tam, može ovo kada vrti, to da ne treba. Lele, a to će da treba. Mihalo, gremo! Dobre, siško, čekaj zadi, dobro. Inače, vidite, ovo je uputstvo za... Dobro je. Dobre. E, ljudi, sad ćemo da vidimo, znači hvala vam puno na podršci, evo ga taj ljudi volan, znači to je taj volan, inače košta nas je 8000, ja sam... Mi smo ga da potrebi 20000, malo... Evo ljudi, tu ćemo sad ljudi da ga naravno povežemo, znači da povežemo ovaj volan, znači da... Dobar je hype ljudi, nemojte srat, dobar hype. Najjači hype do sad, mora like dva put. Evo ga Zoki tamo. Baš odavde.
Bijega, ne bi blago. Ne bi. Evo vidite, ovo su biskuiti čisto da se počastimo. Čekaj. Evo vidite. Mnogo dobar vlog, ljudi, nemojte da serijete, tvrd je hype, samo Mateja malo ga usro snimanje. Zato što Miki je mnogo fokusiran na content i onda ga Mateja ometa u tome. Ne snima ga kako treba. Sve ostalo je perfekcija. Da ti pokažem kako to ide. Dobre, daj. Am? Ljudi, sad ćemo uzeti malo biskvite. Čekaj, besinko, vidite, ovo su ti biskviti. Uliču jedno pakovanje. Unboxing biskvita, jebote. Više unboxo biskvit nego ljudi, volan. E, Mato, posluži se s biskviti posle. Evo vidite, tu je taj volan koji ćemo... Pedalce, evo ga dole, znači to treba da se... U stvari neće Mate otkaz dobiti. Rastavio ga je. Vidite koliko kablovi tamo. Sad kad čuje neki youtuber, ono, moraš kablove da središ. Muđa, mora reakcija na kablo. Ljudi, evo. Vrsta papagaja. Lakca. Ovo je glup tako je plavku. Dačka zlatare, ljudi. Dačka zlatare.